za danas sam pripremila video, reagujem na hate komentare na mojoj novoj pesmi koja je izašla pre bukvalno dan i po, tako da idite svi čekirajte, Evro je slažem se zove, trenutno je 15. u trendingu, sad ne znam kad ja budem objavila ovaj video koja će biti po redu, ali puno vam hvala na svim divnim komentarima i puno hvala svima koji su podelili jer sam se baš trudila oko ove pesme, ali danas ćemo reagovati na hate komentare zato što realno to nam je svima zanimljivo da čitamo. Znam da dugo nisam snimala, ali nisam bila u Beogradu i htela sam isto i da napravim malo neku pauzu pre pesme. Uglavnom da ne dužim dalje, hajde da počnemo. Prvi komentar jeste, mene Enla asocira na Bad Barbie sa ovim trash repovanjem i tripovanjem geto ribe, a Bela da Belja ne može biti. Prva stvar, nisam uopšte pokušavala ni da budem geto riba, jer bukvalno u spotu nosim ono svečanu haljinu i krunu. I uopšte ne pominjem ni drogu, ni alkohol, ni seks, niti bilo šta nemoralno. Tako da mislim da ovaj komentar nema smisla. Inače, ko ne zna koja je Bad Barbie, to je ono što je govorila Cash me outside, how about that? Sljedeći komentar je Juice trepni ako si otet. Naravno, ovdje ću ubacivati neke smješne komentare, ne samo hejt, recimo ovaj mi je smješan, ima još jedan koji mi je smješan. Cobi, hodam gradom kao Rambo, Enla Rush, hodam gradom kao King Kong. Umrla sam od smeha na ovaj. Evre slažem, a u spotu dolari. Okej, ajde samo zamislite da sam pevala dolare slažem. Ne da se ne rimuje, znači, Evro has left the chat. I ko će sad meni da plati hospitalizaciju jer sam se od ovog razbolela? Počni da Evre slažeš, možda ti pomogne. Malo je autistično, ali je lijepo. Hvala. Kao nešto Evre skupa vozila tamo vamo, a odavde se voziš u autobus, lično sam te vidjela kod kružnog toka, mislim ono, nemoj da se praviš. Nisam znala da je ljudima koji slažu evre zabranjeno da uđu u autobus. Da se ne vozim autobusom, bilo bi vidije iskompleksirano, ne sme da uđem u autobus. Ljudima ne možete udovoljiti, evo ako vam smeta ne brinite, uskoro dobijam vozačku i nećete me više viđati po autobusima, možda mi vidite nekad kad ne bude imala gorivo. Ovo je užas, bože, baci ciglu i budi precizan. Vidite vi ovo, ljudi mi žele smrt zato što sam snimila pesmu. Ovo samo kod nas ima, da ljudi ovoliko mržnje žele nekome ko snimi pesmu. Ne može nikom da se udovolji. Da, inače napadali su i ovu devojku što tverkuje. Kao da ste prvi put vidjeli tverkovanje. Kao da je ona sad neka kurva zato što tverkuje. Prvo, ne može svako da tverkuje. Drugo, devojku sam upoznala, devojka je toliko prizemna i normalna. Bukvalno trenira, na Instagramu promoviše zdravu ishranu. Znači, totalno normalna devojka. I vama, znači, čim vidite dupe, kurva. Znači, ja ne znam, ovo je stvarno više nenormalno. Kad će ljudi ovdje da se opamete u ovoj Srbiji? Nikad goru pesmu nisam čula, druže. Pa druže, mnogo toga si onda propustila, šta ti kažem. Bože me oprosti, zbog ovakvih se dečaci zaglupljuju i zbog toga gubimo Kosovo. Može bilo ko da mi kaže šta hoće, ali ovo je surova istina. I smajli koji plaču od tuge. Zbog moje pesme gubimo Kosovo. E ovo je biser, brate. Ako zbog mene gubimo Kosovo, onda stvarno. Ovo su posljedice NATO bombardovanja. Onda ima mnogih koji pominju Hitlera, pominju Tita, pominju sve živo. Svi su odjednom neki istoričari. Kaže, Tito, pomeri se da legnem pored tebe. Ovo je Hitler koristio da muči Jevreje. Peva Evre slažem, a jebeno nosi trešu sa dolarima. Dobro, ovo je još i smiješan komentar, zato što stvarno nosi trešu sa dolarima. Zajebala si koronu. Ovim putem se molim Miljana Kulić da snimi pesmu, sve je oprošteno. Kakve su ovo, znači ja ne znam. Konačno neki validan razlog da se ubijem. Ako ti je moja pesma razlog da se ubiješ, izvolite, slobodno. Sramota me je ove zemlje, ne pitajte zašto. Jo, znači ove likuše koje bukvalno ble gajbi i hejtuju svaku drugu žensku osobu jer su toliko neispunjene, sujetne, znači stvarno mi se gade takve devojke, umjesto podržavamo jedni druge, pa šta i ako vam se ne sviđa ova pesma, šta podržite me, možda mi sljedeća bude bolja, recimo kažeš ovo ti valja, ovo ti ne valja, ispravi to u sljedećoj pesmi, a ne da jedete govna, znači ovdje toliko ima retardiranih komentara, ljubomornih, sujetnih, neispunjenih, ja stvarno ne znam šta vi radite u životu kad dođete tako,
i mene hejtujete zbog moje pesme Propada država, pritom na pola ostalih pesama u trendingu uđem i vidim identične komentare kao na moje pesmi. Nisu mi jasni apsolutno ti ljudi koji idu identičan komentar, samo kopiraju na svaku pesmu. Ja ne razumem, samo ugasite internet. Ako nešto ne volite, ako vam se ne sviđa neki tip muzike, ne slušate, jednostavno. Bukvalno toliko je jednostavno. Ja ne volim recimo operu, i šta sad treba, da odem tamo na operu i da se derem? Tito, pomeri se da legnem pored tebe! Ovo su puštali u Auschwitz, ovo je Hitler puštao Jevrejima! Jeste vi poremećeni? Vidim, vama je toliko zabavno u životu i toliko ste ispunjeni i toliko vam je kvalitetan život i toliko ga bolje živite od mene da jednostavno sedite na moje pesmi ono, i kuckate komentare. Ne znaš repat, odvratna si, ružna, a ostalo da ne govorim. Prvo, znam koliko toliko. Odvratna si, nisam. Ružna, prelepa sam, puši kurac. A ostalo da ne govorim, baj bolje i nemoj. To je to, u principu svi komentari su ono identični, samo jedni druge kopiraju, ovaj ovo napiše, ha ha ha, super, sad ću i ja da napišem isto. Mislim da sam dovoljno rekla. Nažalost, ne možete ništa da učinite povodom moje pesme i koliko god da hejtujete džaba, ja ću snimiti još jednu pesmu i još jednu i još pet pesama i nastaviću snimam klipove za YouTube i možete samo da gledate iz svojih malih jadnih sobica, ali pored toga želim da se zahvalim svima onima koji su podelili pesmu na Instagram, koji su komentarisali. Mnogo mi znači, također hvala svima koji su učestvovali na projektu. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se, komentarišite, a mi se vidimo u sljedećem klipu.